Ništa, ajde, pa onda se čujemo i vidimo. Mene smaralo, predao dotičnom gospodinu, a ja sam... Nešto dopijete, nešto... Polovina jednog motora i... Idealan dan za prodati motor. Ej, čao buraz. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovo iznad nas je nebo. Tako je, kaži kako lepo vreme za vožnju, a? E, idealan dan za prodati motor. To ti kažem, kaži mi kad je krenao već. Evo, sad, upravo prije... Stanje, nisam ni kafu krenuo da pijem. Pijem kafu, stigle su svi delovi, pakujem sve to na motor i krećem. To ti je za nekih sat i po. Baš ništa, Super, da ti kažem. Upravo jedan, da, između Pančeva i Beograda i Pančevo, uglavnom, imaš kamera koliko hoćeš. Dobro. To je broj 1, a broj 2, kad uđeš u Vršac, ono iz Vršci, pa da te provodam do tog lide. Dobro, no problem. Može. Okej, baš, ajde, zovem te. Pijem kafu, brate, pa te zovem. Lagano, baš. Ajde. Ajde, čao. Ćao se. I tek sad mogu da krenem sa celom pričom. Danas u planu, tačnije, današnja priča je prodaja CX-a. Stani malo. Danas ova lepotica ide. Nažalost, zbog. Zato što je puno dvorišnje motora, VF je tu, Monster je tu, Tomos je i dalje tu, trebamo registracije, ali to ću... Biće ovih dana. Ovo je originalna felna od CX-a, još par fabričkih, to jest originalnih delove koje sam skinuo sa motora. Sve to pakujem, u stvari, prvo pijem kafu, sve to pakujem i polako krećem ka Vršcu. Nije mi ovo baš sigurno, tako da moram da skočim časkom do kove za... One... Ne. To su moji. Sve sam spakovao, idem da sipam čorbu i to je to. Onako baš kasnim. A kad budem pravio pauze, reći ću još par reči o... Najzad krećem i pričam o svemu. Kratka pauza, još nekih 20 km imam druženja sa Hondom CX i nakon toga... I nakon toga Honda ide kod novog vlasnika. E sad ja ponovo moram da kažem razlog
prodaje Honda CX i prodaje VF-a. Jednostavno, tako sam odlučio da je najbolje za mene rešenje kupovina jednog motora, jednog fabričkog koji liči na Cafe Racera, a to je Ducati Monster. Jednostavno, nemam ni prostora, ni uslova za skladištenje tri motora, zajedno sa Tomosom. Iskreno, ja sam imao u planu da CX-a pakujem kao Cafe Racera, lično za mene, da ima dva seta za registraciju, tačnije za tehnički i za street. Pošto znam da mi je minimum potrebno dva meseca da ga dovedem do tog stanja Cafe Racera kakvog sam ja želeo, to jest zamišljao, napred upside down vila, zadnja 160 koju sam izgurao, onaj ceo izgled BMW-a R9T, sve to iziskuje mnogo vremena i mnogo para i onda u jednom trenutku sam od svega toga odustao. Zbog prošle godine sam radio VTA i izgubio celo leto, za ovo leto imam velike planove, tako da nemam ni vremena, ni uslova da se zezam sa CX-om. Meni iskreno žao, ali tako je moralo da bude. Halo šefe. E, buraz, tu sam. Tako, makina je, bote život, e. Ajde, prati me i da ne bude zabune, vodim te kod drugara u njegov servis, te ovo ostavljam pa mi onda ovo ostalo obrata. Ej, ajde. Ćao. Jovan, drago mi. Vlano, drago mi. Poštovanje. Ćao. Opa. E, Duce. E, si vladane. Jovan, dragan. Ja sam tako ešte se u... Stavaj iz vazunu, o. Dobro, to je to. Dobar dan. Čekaj, mogu ja? Opa. A, to je još... Šta iz filmu ste dobili? Rezervni točak. Original. Original film. A. Lepo su mu film, čoveč. Ajde. Ćao. Ajde, to je to. Se navoze bavim s njim. Pa godinu dana. A dobro. Godinu dana gledaj krenuo projekat Cafe Racera. Aha. Ali... izgorao ruku. Počeo, zamrsio se, uletao u živ pesak i... To je to, ništa, ajde pa onda se... se čujemo i vidimo. I bit ćemo u kontaktu. Duce, ti se, ti sutra putuješ, a? Ja sutra putujem, ali dolazim posle, pa... Da li je tebi jasno šta si ti kupio? Jeste. Jeste. Jeste, jeste. Dobro, samo pitan. Uzeo sam... hobi. Uzeo si hobi? Da. Bravo. Meni je jako drago što sam prodao svoj motor čoveku koji već ima Afriku Twin, tako da ima motor sa kojim može da se vozi, a ovo je zezanje. Imam i Agustu ovde, znaš? I Agustu? Imam Stradale. Ga ne vozi, pošto slepo na jedno oko, pa neće da vozi, znaš. Koje on ti vozi se da? A njemu moram da menjam neki kompjuter, pičku materinu, jebeni Italijani, brate. Strkaju, brate. Pazi, ide i samo neće još. Ode u limp mod. To ti je, brate. Jevi ga, Italijani. Ne, ovo, za ovo tačno znam, imam već tri faze. Planirane u glavi, faza 1 da se sredi integritet rama i motora. Dobro. Faza 2, malo estetika. Dobro. Da se odradi taj ram, to da se zašrafi, odšrafi, kad ideš na tehnički, samo skineš jedan, staviš drugi. Okej, okay, znači praviš dva seta, klasika. Da. I treća faza? I treća faza je opcionalna, to ti je, znaš ono, upside down, novi karburator i komplet novi, oni puni i tako dalje. Dobro. I znaš ono, to ti ono, finalmente što bi rekao. Oh, okay. Ta je opcionalna, znaš. Da, to je, može, a... Ne, stvarno ne mora. To je ono, ako mi se baš čeka da tamo idem, ali to nije, znaš, to nije ni za sledeću godinu. Da.
E, vidiš. A ja sam u glavi imao 2 mjeseca rada sa upside down wheelom od Kawasaki-a 160 gumom, 2 seta i samo da mehanički bude kompletan. Da, da, da. Znači bez farbanja, bez plastifikacije, bez poliranja. Samo poliranje elemenata treba, ne znam, treba ti 7 dana sigurno. Ali dobro, eto, kao što sam rekao, ponovit ću i po ko zna koji put, ja sam samo moj projekat i nešto što je mene smaralo, predao dotičnom gospodinu, a ja sam i dalje zadovoljan monsterom. Serdan. Ko vojvodu.